I ono što je za nas važno, dakle, to je da tražimo neku vrstu podrške Evropske unije zbog teške energetske situacije u kojoj se našao i Zapadni Balkan, kao i cela Evropa, razume se, ukoliko je moguće da je dobijemo, ukoliko nije, opet nikom ništa. To je ono što smo mi mogli. Sve ostalo, pokazali smo mnogo razlika, dijametralnih stavova,